Pozdrav YouTuberi, sad ćemo da pričamo o tuči, to jest o pretučenom slučaju koji se desio danas, to jest nije se desio danas nego izbačen klip. Ajde da ispričamo šta je bilo, pošto vas sve zanima, ali tako. Da vidimo tu šta je bilo. Znači ovako. Prvo, što se tiče natpisa u novinama, znate već da oni to pišu stalno, ono kao, jao, neverovatan snimak, uje, zamislite da sam nekog ubio, to bi bilo atomska bomba. Znači, prvo, ja nikog nisam pretukao, da sam hteo da tučem tog čoveka, mogao sam, znači to bi mogao i on da vam kaže da sam hteo, pošto sam očigledno jači, ne kažem da sam mnogo jak, ne kažem da sam... da mnogo znam da se bijem, ali jednostavno trenirao sam MMA i svako ko ima mišiće, mišići su korisni, znači nemoj niko da vam kaže da ako imate mišiće niste jaki, da ne možete normalnog čoveka da savladate, imate veliku verovatnoću da možete, naročito ako ste trenirali malo MMA i tako dalje. Tako da, nisam nikog pretukao, da sam hteo, mogao sam, znači naročito ako ste gledali deo klipa, to je isečeno, ima neki deo, koliko sam vidio negde na sredini i tamo na kraju nešto, ne znam ni ko je snimao, ne mogu se setim tačno. Ali, znači evo ukratko šta se desilo, došao sam, izlazio sam kolima iz garaže, neko je udarao kola dum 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 ovako, ja sam izašao da vidim ko je, znači stao sam pored, izašao sam, otrčao sam dole da vidim ko je, setio sam, znam da je u beloj majici i suvozač mi isto rekao da je u beloj majici neko. Sišao sam dole, našao sam tog u beloj majici i rekao, što mi udaraš kola? Znači, samo da mi je rekao nešto, izvini, nisam teo ili ne znam, ovo ono, ja bi otišao odmah. Ali nekako me čudno pogledao i kako me pogledao, ja sam se iznervirao. Mislim, iznervirao sam se i dok mi udarao kola nekako, znači, odmah sam se iznervirao. Obično ne nasedam na to, ali morate nekad nešto da preduzmete. Ne mogu samo da pustim. Ja mogu da puštam, ali ne mogu baš ceo život. Tako da... šta se desilo? Pusti malo svetlo. Tako da, šta se desilo dalje, znači stao sam ispred njega, on mi je nešto rekao, ne znam šta je bilo i tako dalje. E sad, ovo ne znam tačno, ali mislim da sam, znači da sam se tu iznervirao baš i da sam ga odjednom, bez razmišljenja, sam ga gurnuo u vrat. Znači, ovako sam ga gurnuo, meni taj pokret jak, ceo život. Dok je padao na tamo, on je pao na zemlju, dok je padao, znači on je 5 metra leteo na tamo dok je padao, ja sam u sebi se već malo, moram da kažem, uplašio da ne bi pao na glavu, jer dok je išao na tamo, on je odleteo baš, ali dok je išao, stvarno sam se malo uplašio, rekao je, ubit ću čoveka, ne razumem, znači malo sam se već, svestan sam, znači nisam neka budala da ne znam šta radim, znači ali dok je, znači ono, ja rekao ću tako udari glavu iza, ono beton sve. Ali on je pao kako treba, znači pao je dole i svaka mu čast, znači i nije on toliko slab kao što neki, nije on uopšte toliko slab, znači to je normalan čovjek, nije toliko slab. E sad, posle on ustao i tu smo se malo nešto pričali, tu ide onaj deo snimka na početku, ja sam stavio ruke pozadje, ako ste vidjeli ovako sam držao ruke, zašto? Zato što nisam hteo ništa dalje, ali kad sam već tu gotovo, nema više sad. Tako da, tu sam stavio ruke, rekao sam mu nemoj da me udariš, rekao ako me udariš gotovo je, znam ako me udari da moram da uradim nešto. Tu smo se još malo nešto svađali i onda je on hteo nešto, ponovo smo se nešto poručkali, on je hteo mene nešto da, ono ja sam ga samo bacio, znači ono nisam ja ga prebio. Znači, onda sam ga prvi put gurnuo i to je to, e posle sam samo ga bacio na zemlju dole. Kako je on hteo mene, bacio na zemlju dole i uhvatio sam u ruku. I tu se vidi da sam uhvatio ruku, kaže neko, prebio sam ga, jedan sam hteo, mogao sam ovako, sećam se dok sam trenirao MMA, znači tako kad se stane sa strane, imate to ili da stanete na njega full mount, znači ja sam volao to uvijek da radim, a ovde nisam uradio, znači dobro je što on mene nije udario da vidim neku krv, nešto, da vidim neku povredu kod sebe, znači da me nešto razljuti, to je dobro što se nije desilo. Jer da sam to video, ko zna šta je bilo. Jer ja se retko kad mogu da iznerviram, ali, kako bih vam rekao, osetio sam kao napad na sebe, da je isto kao kad bi neko ušao ovde u kuću i da uzme, ne znam, ovaj aparat sad da lomi ili tako nešto. Ja bih ga polomio sigurno, to nema veze ni sa policijom, nema ništa, znači kad mi neko dira nešto moje,
moraš da reaguješ jednostavno, moraš da reaguješ i to je to. Desilo mi se 100 puta da me neko čukne, koli me i tako dalje, ali to je uvijek sve normalno. Ali ovo mi je iznerviralo nešto, jer, ajde da ne dužim priču, ne bitno. Ali u suštini nisam za nasilje, znači nemojte da se bijete, ako ne morate, znači jedino podržavam tuču kad bio nekog slabijeg ili bio da se sa devojkom, pa neko vam bije devojku ili udari nekog ili ne znam, hodite, idete s kučetom, neko vam šutira kuče, znači da branite nekog slabijeg. E, tad sam za tuču i tad treba iskoristiti mišiće, snagu i tako dalje. Naročito da se iživljavate na slabijima, znači to sam gledao dosta na ISIS klipove, tako da mi je to uvek u glavi, ono, kako muče i ubijaju ljude, tako da nisam za to nikako. E sad, dobro je da nema nikakvih povreda, nikom nije ništa falilo na kraju. Ja sam onda bukvalno pobegao iz garaže, zato što sam znao, rekao, sad će da dođe policija. Mislim, ne plašim se od policije kao neke lične karte, ali mi se to dešavalo. Ono, pregledaju, pa čekaš, pa stojiš. Rekao, ajde idem ja, bukvalno sam otrčao na sprint. Kad se to sve, kad sam ustao, ono, rekao, bežim ja odada, rekao, sad će da dođe neko da tu vadi one karte, pa kao jao, pa nešto, pa pričanja neka, neke gluposti, a nikom nije ništa bilo. Ajde, nekom nešto bilo, pa ajde, onda je drugo. Tako da to je to, nema tu više ništa da se kaže, evo još jednom, ne podržavam nasilje, znači nemojte da se bijete, gledajte da izbjegavate što više, ja sam izbjegavao ceo život, znate šta mi se, s hiljadu situacija mi se desilo, znači da me neko ono, proziva, priča i tako dalje, ja mislim da bi se bio hiljadu puta da sam ja nasilan i tako dalje. Ali možda pišu ko šta hoće za mene, možda pišu i da sam načinio genocid u Srebrenici, meni to nebitno. Nego za ove ljude trebali ste malo ipak, znači nove, ovo za novine kažem, trebali ste ipak malo nešto ono normalnije da napišete, nego neki incident, a ne ono kao skandalozno, kao šta je skandalozno tu? Ja sam se bio kad sam bio mali, pa to je bilo skandalozno, ovo je smiješno. Svi koji hoće sad će meni da pišu kao ti si, no, ono, znači svi ste jači od mene, bolji ste od mene, brži ste od mene, svi možete da me bijete, tako da nemojte da me bijete nikako, znači nemojte da pokušavate i tako dalje, znači svi ste jači od mene. Ja sad, ako se nešto desi, ja ću morati da se branim, ali kažem, svi što gledate, a hoćete da se bijete sa mnom, tako nešto, znači svi ste jači od mene, odmah da vam kažem. To je to. Tako da, hvala što ste gledali ovaj klip, tako da vidimo se u nekim zavežbanje klipovima.